Zahvaljujući festu, Oskaru, Berlinalu, ovih dana uživali smo u filmovima, naravno. A sada ćemo da uživamo u filmskoj muzici. Kroz najlepše filmske muzičke numere povešće nas Beogradski simfoničari, najpre sada u jutarnjem programu u našem Studio 3, a za nekoliko dana i u jednom od beogradskih pozorišta. Ovoga jutra naši gosti Radan Jovanović i Jovana Lađević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Beogradski simfoničari 9. marta u 19.30. U Madlenijanumu. U Madlenijanumu, u 19.30, je li tako? Da. Hajde, pričamo malo o programu koncerta. Kad kažemo filmska muzika, to je široko. Da. Pa, u principu, taj koncert je koncipiran na sledeći način. Otprilike polovina programa će biti kompozicija od filmskog kompozitora Jamesa Hornera, koji je tragično preminao u junu 2015. To je muzika iz filmova Titanic, Blistavi um, Hrabro srce, Maska zora i tako dalje. A druga polovina koncerta će biti muzika iz nekih drugih filmova, najpopularnijih pored tih filmova gde je pisao muziku James Horner. To su recimo Rocky, onda imamo recimo filmove kao što su Schindlerova lista, onda imamo... Dobro, vi ste se uglavnom vezivali za film, za kompozitora, ne za filmove, je li tako? Da, u principu taj koncert je posvećen kompozitoru, Jamesu Horneru. Zbog toga je većina programa su njegova dela, ali smo tu ubacili još neke popularne filmove kako bi prosto napravili neki tako prošarani program. Dobro, simfoničari u sastavu od koliko članova nastupaju u Madlenijanumu? Oko, ima nas od 55 do 60 za ovaj koncert. Od prilike? Od prilike, da. Dobro. Veliki sastav, filmska muzika uvek zahtjeva zaista velike sastave, tako da... Dobro, vi funkcionišete to već koliko godina? Pa da, orkestar, sada evo u februaru mjesecu smo proslavili 4 godine od osnivanja orkestra. Orkestar je sastavljen od mladih muzičara, otprilike između 20. i 30. godine. Glavni i osnovni motiv za osnivanje orkestra koji je do dan danas ostao zaista jeste ljubav prema onome što mi radimo i ono čemu smo posvetili zaista ceo svoj život. A to je muzika. Također mi daleko osjećamo odgovornost za svoje iskustvo i za svoje znanje i trudimo se na svakom koraku koliko god možemo da utičemo na to pod razno raznim spolješnim uticajima. Tako da ja sam sigurna da je baš to što nas uvek ljubav i želja vode, da nam je upravo to otvorilo mnoga vrata za prethodne 4 godine i sigurna sam da će u budućnosti također. Kad kažete između 55 i 60, to znači da svako ko dođe sa željom da bude vaš član može da postane ili ne? Naravno, svaki muzičar koji želi može da se prijavi da svira u orkestru. Dobro, kako je biti dirigent kada imate ispred sebe 60 ljudi, 60 instrumenata? Pa nije lako ovdje, ali nekako mislim da... Mi smo svi nekako, upoznajemo se dobro u orkestru, kolege smo sa fakulteta. Mislim, treba uklopiti i ljude i instrumenta, znate. Kolege smo sa fakulteta i nekako sami se pomažemo međusobno i to je jedna lepa atmosfera dok se radi. Kad pomisliš samo od 60 osoba, da svako kaže samo jednu reč, da nešto doda. Tako je, disciplina je jako, jako važna. Ja sam zaista srećena jer mi... iz projekta u projekat, iz koncerta u koncert zvučimo se, onako da kažem, kompaktnije, kamernije. Tako da, zaista postoje ljudi koji su tu od samog početka, naravno, zato što ljudi imaju obaveze prema poslu ili prema fakultetu, često dolazi do, da kažem, zamena, ali zaista svi su nekako uvek uzbuđeni i srećni da budu deo toga, tako da se trudimo da i disciplinu dovedemo na maksimalno. Sigurno. Čim nastupate ovako, ne ovako, jednom velikom koncertu u Madlenijanumu, onda je i disciplina i sve postignuto. Hvala vam najlepše. Samo za kraj, šta će nam svirati? Samo jedan mali deo vaših simfoničara. Da, čućemo kvartet Modus Vivendi, čiji su članovi, također članovi beogradskih simfoničara, tango iz filma Miri žene. Miri žene. To je za kraj i kao poziv za 9. mart u 19.30 i Madlenijanu. Slušamo Miri žene. Thank you.
A kakav drugačiji dan može da vam bude uz ovakvu divnu muziku nego lep i prijatan? Naš YouTube kanal je BGT TV1, a RTS možete pratiti putem nove multimedijalne platforme RTS Planeta. Želimo vam prijatan dan!